Dobar dan, dragi prijatelji, ljubitelji književnosti i pisane reči. Dakle, evo nas, tu smo u još jednom videu posvećenom velikom romanu Ljeva Nikolajevića Tolstoja, Ana Karenjina. Da vam kažem, očekivala sam da ćete više gledati Anu Karenjinu, odnosno predstavljanje ove knjige, zato što je ona izuzetno važna za istoriju književnosti i objašnjenje ove knjige ne govori samo o ljubavnim vezama koje smo spomenuli već u prvom videu, već i o čitavom ustrojstvu jednog društva i na neki način kriza u vezama, kao što smo rekli, najavljuje krizu koja će se kasnije pojaviti i u društvu. To nisam ja izmislila, to su kritički tekstovi i kritički osvrti, to je već, dakle, objavljeno. Međutim, ono što je izuzetno specifično za ovaj roman, za Anu Karenjinu, i što svi ističu predstavljajući ga na različitim mestima, jeste da su u njemu likovi izuzetno realni. Dakle, Tolstoj ulazi, tako kažemo, u glavu svojih likova. Mi vidimo previranja u emocijama i životu Ane Karenjine, njenog muža, Vronskog Alekseja, zatim Kiti, Šerbatske, Ljevina, njihove porodice, Oblonskog i Doli. Svi se oni bore sa nečim i svi oni razmišljaju zapravo o svom životu i razmišljaju o situacijama u kojima su se našli, pokušavajući sami sebe na neki način da objasne. U jednom trenutku čak Tolstoj ulazi i u glavu psu. Dakle, on pokazuje kako pas razmišlja. I sad sam ja mislila zbog čega je Tolstoju bilo toliko stalo da predstavi sva ta različita gledišta i sve te različita stanovišta junaka. Dakle, mi imamo previranje u liku glavne junakinje, njenog ljubavnika, njenog muža, njihova razmišljanja i tako dalje. Previranje u liku Ljevina, njihova razmišljanja, Kiti, njene borbe, Oblonski, Doli i tako dalje i tako dalje. I kao što sam rekla, i psa. Mislim da je to, pa čak i psa, mislim da je to baš zbog toga što je Tolstoj toliko želeo da naglasi da je svaku situaciju u životu, bilo da je ona ljubavna, u ovom slučaju su to ljubavne situacije i ljubavne veze, treba sagledati iz više uglova. Toliko je to njemu bilo bitno i sa različitih stanovišta, od strane različitih likova, svako sagledava situaciju na svoj način. Kada Vronski dolazi u kuću Šerbatski, u jednu od viđenijih kuća u Moskvi, on priča kako mu je prijatno što zavodi Kiti, kako se i ona sigurno ugodno osjeća zbog toga. On se osjeća kao da time doprinosi svetu. Dok porodica očekuje da on nju zaprosi, on zapravo misli da je vrhunac uživanje u tome što on nju samo zavodi i da ona u tome uživa, uopšte ne pomišljajući da treba da je zaprosi ili da je oženi, pa ukoliko mu je čak i ta misao prošla kroz glavu, on je vrlo brzo odagne i kaže kako je njemu brak jedna smešna institucija i uopšte biti muž mu je smešno u trenutku dok se udvara Kiti u samom prvom delu romana. Dakle, sagledavanje različitih gledišta je ono na čemu Tolstoj insistira i možda i to jedan od razloga zbog koga ulazi čak i u glavu psa, opisujući čemu u jednom trenutku i pas razmišlja. Izuzetna knjiga, komplikovana za tumačenje, jednostavno deluje, jezik je toliko lep. Vi kad uđete, kad počnete da čitate Tolstoj, on vas odmah uvuče u taj svoj svet. I ako vi možda nećete pročitati tu knjigu odjednom, a može se desiti i da hoćete, ipak je u pitanju 900 strana, možda ako je obavezna lektira,
On vas uvlači na samom početku u te odnose, u njihovo razmatranje, u to kako brak doživljava, na primjer, Oblonski u razgovoru sa svojim prijateljem Ljevinom, koji je više okrenut nekim dužnostima, dok Oblonski takođe brak vidi negde i kao zastarelu instituciju i pokušava da objasni Ljevinu da su ljubav i brak dve različite stvari, dok Ljevin neće da prihvati to stanovište. Moramo da kažemo da zaista gledajući sve zašto se zalaže, Ljevin jeste najmoralniji lik u romanu i njegova stanovišta i jesu najstarija, najstabilnija negde i najpravednija, da tako kažem. On je izlaz u nekoj relativno srećnoj vezi pronašla u tome da se odvoji iz tog visokog društva u gradu i da sa svojom ženom ode da živi na selu. Dakle, negde gde su oni izdvojeni od različitih izazova koji se pojavljuju u gradovima. Dakle, mi ovdje imamo likove koji su svi izuzetno bogati. Vronski ima takođe posed na selu, stanove u Petrogradu, Ljevin ima posed na selu, ali nema državnu službu. Vronski je vojnik i bolje se kotira u društvu na toj socijalnoj mreži, zbog toga možda majka Kitina zapravo želi da on zaprosi Kiti, a ne Ljevin, dok je otac na strani Ljevina i želi da se njegova ćerka za njega uda. Dakle, imamo i ta suprotstavljena gledišta majke i oca, dakle, mešanje roditelja i oni učestvuju u celoj toj prosidbi. Dakle, Kiti ima 18 godina i njen zadatak je da se ona uda. Sve su ovo neke od tema kojima se bavi Tolstoj, one zaista zadiru u dubinu svakog ljudskog bića, do koje mere se boriti za ljubav. Dakle, ovo su likovi koji žive u najvišoj klasi imperijalne Rusije. To je plemstvo, to su ljudi koji imaju toliko para, oni ne rade, oni se zabavljaju tako što idu jedni kod drugih na večere i na prijeme, eventualno neko ima neku državnu službu ukoliko želi da radi. Dakle, to je jedan uzak krug aristokratije najbogatijih kojima je dostupno i obrazovanje, i odlasci u operu, i čitanje, i oni se zapravo sastaju i raspravljaju o problemima u društvu, o vezama i tako dalje. U to vreme, dakle, bilo je negde dozvoljeno da se vi sa nekim viđate i van braka, i sam Karenjin kaže svojoj supruzi da ona može da se viđa sa Vronskim dokle god oni ostanu zvanično u braku. Međutim, neko ko izađe iz te institucije na sebe navlači, sa jedne strane Karenjin pokazuje milost i želi da primi njeno dete koje ona ima sa Vronskim, a sa druge strane posle toga joj se sveti i ne da joj da vidi sina. Dakle, jedan prelazak iz neke ljubavi do neke najveće mržnje i onda se vi pitate da li je uopšte to i bila ljubav što je on osjećao prema njoj, zbog čega joj se toliko svetio. Sa druge strane, ona jeste imala tu vanbračnu vezu, iako je to bilo tolerisano nekima javno ići sa svojim ljubavnikom pa biti kod muža. Mislim, sve su to vrlo komplikovane situacije i kao da likovi na početku, oni svi znaju da greše, svi znaju da su povučeni nekim jačim emocijama, ali sve više i više tonu u neko ludilo iz koga ne mogu da se izvuku. Dakle, svi su oni emotivni, svi oni emotivno reaguju na svoj način. Svako reaguje, čak i Vronski u jednom trenutku, ophrvan krivicom, želi da se ubije, pa mu to ne polazi za rukom. Tolstoj takođe prvi put u književnosti smatra se i prikazuje ženski porođaj u ovom romanu i zbog toga je ovo jedan od značajnih romana u svetskoj književnosti, tako se pozicionira. Uopšte sa čitavim ovim svojim pristupom on je glasnik jednog novog vremena. Kao i mnogi pisci i mnogi umetnici, on je ispred svog vremena.
Dakle, on osjeća da će se u društvu dogoditi neko previranje. On osjeća da je taj stari sistem došao do nekog zamora. Možda ne može tačno da kaže šta je u njemu loše, iako ga on kritikuje i sam pripadnik visokog društva, on najbolje zna o čemu priča, ali sa druge strane on ne može tačno da kaže šta bi trebalo promeniti, iako se u romanu više puta spominje ono zašto se on zalaže, a to je oslobađanje kmetova iz tog nekog ropskog položaja u kome se oni nalaze, smatra Ljevin, odnosno Tolstoj. I to je nešto zašto se on zalaže i u svom romanu Rat i mir. Tolstoj je bio poznat kao aktivista i borac za prava radnika. Rekli smo da je otvorio već nekoliko škola, iako je na kraju, posle godina školovanja, ipak odustao i zatvorio sve škole na svom imanju. Dakle, sve su ovo neke od tema na koje sam želela da vam ukažem ukoliko se odlučite da nastavite ili počnete ili se prisetite čuvenog romana Ane Karenjine, lika koji mnoge proganja. To sam vidjela i u vašim komentarima i ja sam se sama prvi put čitajući ovaj roman nervirala zbog određenih postupaka likova. Nisam znala zašto se tako ponašaju, ali Tolstoj je zaista maestralan u slikanju jedne realne slike ljudskog emotivnog reagovanja, jer se tu radi o najdubljim emocijama i o emotivnim odnosima. I upleteni u sve to oni reaguju u skladu sa svojim ličnostima, uverenjima, sa onim što oni smatraju da je pravedno. Nažalost, deca ostaju, nažalost, niko ni ne pita decu šta oni misle o tome, ali to je već neko opšte mesto. U svakom slučaju, ovo je bilo kratko predstavljanje. Ja sam imala sreću u prethodnih nekoliko meseci da sam upravo u svojoj zgradi, sad jedna priča koja je vezana za Anu Karenjinu, ali ne direktno, upoznala jednu sjajnu devojčicu koja se zove Zoja i ona je već tu 1-2 godine i ona mi se uvek javi kada prođe, često mi otvori vrata. I onda ja sam svima pričala koliko je to dete lepo vaspitano i tako je nekako umiljato. I onda sam u jednom trenutku zamolila da dođe da mi pomogne nešto da prevedem sa ruskog i tako smo počeli skoro svakodnevno da se družimo. Zoja obožava životinje i inače je onako mala umetnica. Nije specijalno nešto zagrižena za čitanje, ali zato sve zna da mi objasni što je meni potrebno i uopšte razume se u puno toga, mnoge stvari mi je objasnila, neke stvari koje može da vam objasni samo neko ko dolazi iz te kulture. I tako ja sam je zamolila i drugi deo ovog videa biće posvećen, nismo stigli da uvežbamo, jer kao što kažem, Zoja ide u školu, ima puno svojih obaveza, ali eto, meni za ljubav pristala je da pročita jedan mali odlomak s početka Ane Karenjine i ja ću ga pustiti u ovom videu nakon ovog izlaganja. Nadam se da ćete uživati. Verovatno ću, ako stignem dole, i istitlovati, tako da možete da pratite na različitim jezicima. I uopšte, ja sam oduševljena što ima ovako divne dece u mom komšiluku. Nadam se da ste danas imali vremena za književnost. Specijalne službe sa YouTube-a će proveriti da li ste svakog dana pročitali bar 10 strana Ane Karenjine ili neke druge knjige. Ja se sada šalim, ali istina je, ja sam u dosluhu sa specijalnim službama sa BookTube-a i redovno proveravamo da li čitate. Я смешалась в доме Облонских. Жена узнала, что муж был в связи с бывшей в их доме француженкою гувернанткой и объявила мужу, что не может жить с ним в одном доме. Положение это продолжалось уже 3-й день, и мучительно чувствовалось и сами
супруг- и самими супругами, и всем членам семьи, и домочадцам, и домочадцами. Все члены семьи и домочадцы чувствовали, что нет смысла в их сожительстве, и что на каждом постоялом дворе случайно пришедшиеся люди более связаны между собой, чем они члены семьи и домочадцы оболонских. Жена не выходила из своих комнат. Муж же третий день не было дома. Дети бегали по всему дому, как потерянные. Англичанка поссорилась с экономкой и написала записку приятельнице, прося приискать ей новое место. Повар шел вчера со двора во время самого обеда. Черная кухарка и кучер попросили расчета. На третий день после ссоры князь Степан Аркадьич Облонский, Стива, как его звали на свете, в обычный час, то есть в 8 часов утра, проснулся не в спальне жены, а в своем кабинете на Софьяном диване. Он провернул свое полное выхоленное тело и на пружинах дивана, как бы желая опять заснуть надолго с другой стороны. Крепко обнял подушку и прижался к ней щекой, но вдруг вскочил, сел на диван и открыл глаза. Да-да, как это было? Думал он, вспоминая сон. Да, как это было? Да. Алпин давал обед в Дармштадте. Нет, не в Дармштадте, а что-то американское. Да, но Дармштадт был в Америке. Да, Албин давал обед на стеклянных столах. Да, и столы пели «Ту мио тесору» и не «Ту мио тесору», что-то лучшее, и какие-то маленькие графинчики, и они же женщины, вспоминал он. Глаза Степана Аркадьевича весело заблистали, и он задумался, улыбаясь. Да, хорошо было, очень хорошо.